I par smjer, znači danas ću vam pokazati kako da napravite mini kovačnicu. Vidite ovako, to sam ja uradio, vidite, mislim ono mini nije ono lepa, ali tako da. Znači prvo što treba uraditi, čekajte. Znači, ovako ću uraditi, ali vidite, krov mi je takav. Ali nema veze, mislim možemo mi posao. Znači, to će ga raditi ovako, 9, evo vam uveće videos i tako će uraditi i onda ovako odete u vis, koliko je tamo, mislim malo više, pa onda idete ovako i mogli ovako, sada ćete ovo da ovako, pa ćete napraviti opet, ovo možete bilo kako, ovako, da je dobar, ovako, čekaj, sve i tako, i opet ovako spojite, znači da će vam bude ulaz, tačno, i onda ćete ovo da spojite, onda sada sve morate da popunite ovdje, sve popunite, tako, i vi možete stavljati stakla ako hoćete, ali ja nisam. Ajde, sad ću ovo ovako. To je zagradite i sada prelazimo na tu. Uradit ćete ovo po 2. I onda ovako stavit ćete tu, da kao po 3 bude. Stavit ćete baklju ovako ovdje, 2 tu, ne, ovdje. Tačno jeste, i onda ćete da stavite ovom, ovdje stavite ovako i od 2 pećnice, također ovdje. I tako. I sad ovdje uzmete kovčeg, to sam zaboravio. Mislim, onda ćemo da idemo na krov, kada uradimo ovo unutra. Uzmete ovako i postavite mač, tako. I to onda stavite bilo koje vrate. I sada idemo na krov, treba će mi opet ovo. I uzmete ovako, stavite da vam bude, čuj koliko je ovdje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro, onda će da bude. Dobro, i sada onda tako pravite krov. Znači napravimo ovdje po 4, sad vam kažem, napravite ovdje po 4 i onda moramo po 4. Mislim, tako ja nisam, ali ja sam po 9 blokova, pa mi je ispalo ružno. Mislim, ja jednom kada sam radio s onim punim blokovima, ja sam se zvonio. Ajde, samo da ugasim muziku. Tako. Onda idete ovako. Tu završite krov i onda je to ton. Ne znam da vam je dobro. Onda treba ovako.
Jeste, dobro. I ljudi, to što se tiče ovog klipa, ovdje se sledećem.